Sednice gradskog parlamenta su takve da ne ostavljaju prostor demokratskom dijalogu, rekao je odbornik Demokratske stranke Duško Rakić. Takođe i karakterišu napadi predsedavajućeg sednice na odbornike opozicije dok izlažu za govornicom, dodao je Rakić. Ovakav tok sednice i ponašanje predsedavajućeg pokazuju da je Demokratska stranka bila u pravu kada je govorila da nema elementarnih demokratskih uslova za rad Skupštine, zbog čega i ne učestvujemo u radu lokalnog parlamenta, zaključio je Rakić. Još jedan značajan element o kome želimo da pričamo, a koji nije direktno vezan za sednicu, ali jeste vezan za ponašanje lokalne vlasti, je napad na novinare, objašnjava Rakić. Svedoci smo da u poslednje vreme svi oni novinari koji imaju lični stav izražavaju ga i rade svoj posao u skladu sa zakonom. Dakle, postavljaju pitanja izvršnoj vlasti, ukazuju na poteze izvršne vlasti, jednostavno bivaju šikanirani u nekim glasilima koja, pa možemo se smatrati glasilima očito vodećih ljudi grada Valjeva, u kojima se na najneprizorniji način vređaju novinari, prave se raznorazne fotomontaže koje predstavljaju uvredu i za naš grad u kome se to dešava, a naravno i za profesiju novinarstva u Srbiji. Ono što posebno mogu da apostrofiram kao jedan oblik licemere, to je da smo imali priliku da se forum žena vladajuće stranke oglasi po pitanju događaja sa jednom novinarkom u Beogradu, što po meni može da bude sasvim u redu, ali tog foruma žena nema da se oglasi po pitanju novinara koji žive u vašem gradu. Po pitanju vaših sugrađanki, prvenstveno se radi znači o novinarkama i o ženama, dakle, nijednog trenutka nisu osudile takvo ponašanje portala i radiostanica koje su u vlasništvu ljudi jako bliskih vladajućem režimu Valja. Dakle, takvo ponašanje jednostavno je nedopustivo u jednoj demokratskoj državi. U takvim uslovima nema normalnog političkog života, i odgovornost nose vodeći ljudi Srpske napredne stranke kako u gradu, tako i u Skupštini, dakle, odnosno u institucijama grada Valjeva. Dakle, Demokratska stranka javno osuđuje takvo ponašanje, zahteva od gradskih institucija da podnesu određene mere, prvenstveno u ličnom odnosu i ponašanju prema novinarima. U skladu s tim je i pitanje pojavljivanja na konferencijama za štampu. Dakle, očito da u strahu od svog rada, od svojih rezultata ili ne rezultata koje funkcioneri gradske vlasti u Valjevu imaju, kada dolaze funkcioneri iz Beograda, pravi se selekcija novina. Ko se poziva na konferenciju, ko se ne poziva. Kome se daju izjave, kome se ne daju izjave. Ko se napada najcrnijim rečima, ko se favorizuje. Tu bi dodao i onu priču o tome da je još odavno iz rada gradskog veća isključena javnost, prvenstveno preko novinara koji su naravno to sve pratili, što je jedan nonsens u funkcionisanju grada Valja. Da vi ne možete čuti, dobijete samo neki šturi izveštaj, kome ne znamo ni o čemu je gradsko veće govorilo, ni o čemu je raspravljalo, ni o kakvim idejama je i kako glasalo. Ponašanje gradske vlasti definitivno je pokušaj da se na medijskom planu svi oni koji imaju bilo kakav kritički stav, koji pokazuju bilo kakvo nezadovoljstvo ili koji se na bilo koji način raspituju za aktivnosti lokalne vlasti, stavljaju na neke crne liste, a znamo šta takve liste znače kroz istoriju, pa i 90. godina u Srbiji, i da se takvi ljudi onda proganjaju, šikaniraju, maltretiraju na sve načine. Sve ovo je skretanje pažnje sa onoga što je suština mišljenja sudemo. A suština je da kada pogledamo materijal za sednicu, kad pogledamo izveštaje koje dobijamo za sednicu, Demokratska stranka ne učestvuje u sednicama, ali pomno prati sve ono što se radi, jednostavno možemo videti da je to možda neki način prikrivanja ili pokušaja prikrivanja loših rezultata, lošeg rada ili velikoj situaciji u kojoj nikakav rad i ne postoji. To je ozbiljan problem za ovaj grad, o tome smo pričali više puta. Ono što možemo vidjeti, to su samo putevi i tokovi novca koji se kreću u gradu Valjevu. Dakle, jednu ideju koja je u startu bila dobra, da se jedan deo novca deli programski, za programe, za ideje, ustanova, institucija, javnog preduzeća, nevladinog sektora,
medijskog, sportskih i drugih udruženja, pretvorila se u stvari u nešto sasvim drugo. Dakle, jednu ideju koja sama po sebi jeste dobra, lokalna vlast u Valjevu je pretvorila u podelu novca svojim prijateljima, ljudima vezanim za politički ili čak i lično i privatno za najviše funkcionere u gradu Valjevu. Urađeno je tako da na raznim konkursima, bili oni medijski, bili oni za nevladine organizacije, bili oni za udruženja građana, stalno viđamo ista udruženja koja dobijaju pare i za kojih se u stvari kriju isti ljudi. Neka od tih udruženja su formirana tek pred sam konkurs. U nekim slučajima postavlja se pitanje po načinu podele i mogućnosti da li oni uopšte imaju pravo da dobiju novac. Sa druge strane, vidimo da su to stalno isti faktori, da li se radi o medijima, da li se radi o nevladinim organizacijama koji dobijaju novac, pa kao što smo videli i zahvaljujući istraživačkom novinarstvu u Valjevu, da kada se podeli novac u medijskoj sferi, faktički 80% novca ode u pravcu jedne iste adrese, jedne iste kuće, gde se pojavljuju dve porodice sa različitim članovima koji su vlasnici tih medijskih kuća.